dzieje ukraszte, lepiej nie ukraszte. Dnešnjaki iz Jagodine najmlađi je polaznik škole za muzičke talente Horeo Margi u Ćupriji. Od svoje treće godine počeo je da se bavi pevanjem. Učestvovao je na mnogim dečijim festivalima i osvajao prva mesta. Jovan Adamov, kompozitor i dirigent iz Novog Sada, za Đorđe je komponovao do sada 8 pesama, a pored solističkih nastupa, Đorđe je učestvovao i u televizijskim emisijama namenjenim deci. Pored toga što mnogo voliš da pevaš, voliš naravno i da se igraš. Koje su ti igre najomiljenije? Svaki. Šta najviše voliš da se igraš? Lego kocke sa utićima da se igram. Da se igraš sam ili imaš drugove i drugarice? Drugove i drugarice. Pored toga imaš i svog kućnog ljubimca, o kome se radi? Ribica. Kako se zove ribica? Riki. Đorđe, ti imaš i svoj omiljeni kutak ovde u kući. Šta se sve u njemu nalazi? Knjige, leniri, olovke, automobili, svoj sto, bojice, kontrola. Nadalje uhvatam gusare i leptire i skakace, a u kući se igra. Đoletova mama Danijela, nastavnik je muzike i puno mu pomaže u radu i pripremama za nastup. I tata Ljubiša voli muziku i ponosan je na talenat i uspehe malog Đorđa. Danijela, vi ste svoju veliku ljubav i talenat preneli na Đorđa. Verovatno. Ja sam imala veliku ljubav prema muzici od detinjstva i cilj mi je bio da mi se taj san ostvari. Delimično se ostvario, a sad imam nameru da se potpuno ostvari kroz Đorđe. Kod Đorđe sam vrlo rano primetila da se da osjeća muziku. Čak imam utisak da je pred ovako neku melodiju uspeo da ponovi nego što je progovorio. Đorđe se već priprema za polazak u školu za muzičke talente Horeo Margi u Ćupriji i nove obaveze za njega će biti zadovoljstvo više.
Ovih dana porodica Milanović očekuje prinovu, tako da će Đorđe dobiti sestru ili brata koje će, kako kaže, od početka učiti i uspavljivati svojim pesmama. Đorđa ćemo sigurno još slušati, a mi nastavljamo emisiju Vestima. Pevač, on će sam da nam se predstavi. Kako se ti zoveš? Đorđe. A koliko godina imaš? 5. I kad si ti počeo da pevaš? Nedavno, tako? Kaži, kako se osjećaš ovdje sa nama? Je li ti lepo kod nas? Jeste. Kaži, jesi pevao na nekom festivalu, jesi učestvovao već negdje, si pevao? Gde si pevao? U Varvarinu otvorena školjka. I jesi pobedio? Pa nema šta. Pa kažem ja, on je veliki pevač, nema tu šta da se kaže. Reci mi, ti nisi iz Novog Sada, odakle si ti? Jagodine. A hoćeš tu pesmu koju si pevao na tom festivalu nama sada otpevati ili neku drugu? Koja će tu pesmu biti? Majmuna. Majmuna? Mhm. Ajde, molim te, učini mi čas da me uhvatiš za tvoje, da me uhvatiš za ruku i da krenemo da pevaš, važi? Ej. Snežna kraljica je ove godine baš uporna. Nikako da se preda. Joj, plašim se da će smisliti još neku pakost. A šta, ne znam. Ali nije važno. Otopit ćemo je toplinom naših raspevanih srca, jel' tako? Ona je ljuta, jeli? Što mi pevamo. Imamo i mi jedno ljutito meče. To je naziv pesme koju peva Đorđe Milanović iz Jagodine. Mene se
koji su pravi hit. Naš hit klinac Đorđe Milanović. Evo Đorđe je pored mene. Mi u ovoj rubrici predstavljamo vaše vršnjake, drugare koji se već istakli, koje ste možda upoznali ovako preko nekih njihovih javnih nastupa. Nećete verovati, ali Đorđe, naš gost iz Jagodine, pobednik festivala Zlatno zvonce 97. u Novom Sadu. Pa da na plavu zmonio za ovog pobednika. Da, da, Đorđe je prvi put nastupio na festivalu. To je prvi nastup, da? Yes. I pobedio? Yes. Je bilo komplikovano, a? Yes. Nije, je li? Čuo sam da ti, da si najmlađi polaznik škole za talente u Čupri. Da li je to tačno? Yes. I sviraš violin? Da. Ideš li na solfeđo? Da. Šta više voliš, violinu ili solfeđo? Više solfeđo. No, da li je moguće? Pa svi se plaše solfeđa, a? Dobio si aplauz. Dobro, violina ti uopšte nema problema, a solfeđo... Ti bi, kad ja tebi napisao note, ti bi to pročita, a? Nije. Otevo bi. I osvirao. Pa nije tebi onda teško pobediš na festivalu. Slušaj, Đorđe, dobio si pratnju ovde čitavu, dobio si nam ovde baletski ansambl, kako se zove ansambl, City Dance Studio, a? Jesam u pravu? Yes. A imaš i vokalnu grupu, u vokalnu grupi su Maja, Andreja, Emilija, Yes. Sve jeste. I pevamo pobedničku pesmu sa festivala u Novom Sadu, a pesma se zove Princ iz... Bajke. Izvoli, prinče, za mikrofon. Došlo je
Ko još nije čuo za Jagodinu? Pa svi znamo, pa ceo svet zna za nju. Jovan Cumičić je nju još proslavio u putu oko sveta za 80 dana, ali imamo još jednoga građanina, on je mlad, jedan petogodišnji dečak, to je Đorđe Milanović, koji sedi ovde sa moje strane. Đorđe, dobro nam došao u emisiju, hajde mi pokaži, kako se ti ovde osjećaš? Lijepo. Vidim da se mi se nešto raskomotio, znači ti se lepo osjećaš, ti imaš 5 godina, pevaš, i hoćeš mi reći da li ideš ti u neku školu. Ja sam čuo, ako imaš 5 godina, ti već pohađaš neku školu. Koja je to škola? Škola je u Đupri, za muzičke talente, u klasi profesorke Maje Miroslavljević. Jeste. E, ti imaš da jedan lep zadatak u našoj emisiji, da nam otpeveš jednu pesmu. Ta pesma se zove, ja znam neki mede, iako još mede spava, iako još zimski san, ali ti pevaš u jednom malom mečetu. Kako se zove ta pesma? Ljuti to meče. Ljuti to meče i Đorđe Milanović. Izvoli, Đorđe. Thank you.
smo navirali za našeg interpretatora Đorđa Milanovića, koga, evo, moram da mu maknem ovako. Đole sada nas prati, on je inače sa svojom mamom i svojom sestrom kod baki i deki u Varvarinu. Nije tako zaspo svi, još, ne, sigurno nije. Koliko ima godina? On ima 6,5 godina, kao i moj Marko. Vršnjaci su i dobri drugari, menjuju se čak sa ribicama, što je onako isto zanimljivo. Đole nije imao tremu, zaista Đole nikad nema tremu, ovo je njemu, ne znam više koji festival. Ono već zvezda, svuda je, da. To pričaš, ja da pokažem, evo, zamolila bih kolegu Žiku da vidi tu značajnu diplomu koju je Marinko dobio u Novom Sadu, kako to izgleda. Zvonce smo videli, evo sad vidimo. Inače, Đole je uvek pobeđivao na svim tim nekim manifestacijama, inače, ali nastupao je upravo na velikim nekim programima, kao što, eto, prošle godine je također pobedio sa pesmom Jovana Adamova, onda je pobedio na Beogradskom proleću i tako. A on je već, znači, u tome. Prava zvezda. Da. Joca Adamov ga zove Nagazna mina, što je zanimljivo. I tačno. I tačno. Ti. Da, to je festival Zlatna pahulja koja će se održati u februaru mesecu. A ko je napisao pesmu za taj festival? Jovana Adamov. Da je taj mali interpretat, evo ga, stiže, evo stiže, izvolite, dajte poklon. Nadam se da je sve spremno da se izvede ova pesma. Bravo, čestitam ti, a evo ti poklona igračaka, a sve igračke dobijaju i ostali učesnici. Dobro, to ćemo mi sada da ponesemo. Ovako, a evo njegovih partnera, evo igrača. Pa, dragi gledalci, izvođenjem ove nagrađene pesme, nagrađena pesma Rođendanska pozivnica, nastiko je Dragomira Đorđevića, komponovao je Jovan Adamov, koji je napisao i aranžman, ovaj mali solista ispred vas. I meni je drago što ovo jubilano 35. Beogradsko proleće, a 25. Dečije Beogradsko proleće, završavamo vedro i veselo ovom dečijom pesmom i već raspisujemo konkurs za sljedeće proleće. Do sljedećeg proleća, doviđenja uz ovu rođendansku pozivnicu. Upoznao Minju Subotu, Jocu Adamova, Ratka Kraljevića, Ekstranenu i druge mnoge ljude. Ko komponuje pesme koje ti pevaš? Sedam je Jocu Adamov, a jednu je Vesna Ostojić, koja se zove Ruke, to je bilo na festivalu u Nišu, majska pesma u Nišu. Pa onda pipka, pipka ju, pa vrti, štipka, štipka ju.
ovde, naš mladi budući veliki umetnik, a on je postigao veliki uspeh i na ovom festivalu. Samo recite šta je. Đorđe je dobro dobio je nagradu za najmlađeg interpretatora, tomu sleduje po statusu, da, pošto je 5,5 godina, ali nema mnogo 5,5-godišnjaka koji su u stanju da izađu na binu i solistički da nastupe i još da izvoju, da daju svoj veliki doprinos da ta pesma pobedi. Bravo, ja i to je bila vaša kompozicija. Imao sam zadovoljstvo da sam ja baš napisao tu pesmu, a također zadovoljstvo da mi jedan mladi gost iz Jagodine, Đorđe Milanović, peva tu pesmu. Đorđe, koliko, znači ti imaš 5,5 godine i ovo je bio tvoj prvi javni nastup na nekom festivalu, je li tako? Jeste. Inače nisi samo pevač. Reci mi, ideš u školu, muzičku školu. Sviram violinu. Da. U muzičkoj školi za talente u Ćupri. Koliko dugo već sviraš violinu? Godinu dana, je li tako? Da. Pa lepo, bio si uspešan i kao pevač. Šta misliš, šta ćeš biti u budućnosti, violinista ili pevač? Violinista. Ipak violinista. A da ti mi sada čujemo kako ti pevaš? Može. Ajde, izvoli. Hvala.
Ovako sigurno izgleda moderni mali princ iz bajke. Đorđe je pobednik na festivalu Zlatne zvonce koji je održan pre par dana, peti po redu. A kraja meseca maja biće... Zamislite jedan veliki voz, a pun slatkiša skroz na skroz.
Šta kažete? Lepa slika. Pesmu Vijuga voza napisao je kruševački pesnik Momir Dragićević, muziku kompozitor iz Kruševca Dragan Marinković, a aranžman Jovan Adamov. Pesmu peva Đorđe Milanović iz Jagodine. Doprinos ulepšavanju sveta i deteta. Zapravo danas nam je u gostima Đorđe Milanović. Đorđe, dobrodošao. Hvala. Kako se osjećaš ovde kod nas na kanalu? Lepo. Jel imaš malo tremu? Ne. Da pojasnim, dragi prijatelji, Đorđe se već od svoje treće godine počeo da bavi pevanjem. Đorđe, reci mi, koje je prvo takmičenje kome si ti prisustvovao? Otvorena školjka je bila dva put. Tad sam imao 3 godine. Pa sam bio na Zlatnom zvoncu jednog puta. Pa jednom sam... Dva put sam na Hajde mi pokaži. 3 put sam na Zvrku. I ne znam koji više. Naravno, takmičenja su mnogobrojna, verujem da ne možeš sve ni da ih popamtiš. Reci mi, koji su rezultati zapravo, koje si ti rezultate ostvarivao na svim tim festivalima? Jednom sam imao prvo mesto, treće, jednom... Ne znam kako... Evo, polako, seti se, znači, koje su to, uglavnom si zauzimao prva mesta, ali tako? Da. Evo, mi imamo konkretne dokaze za to. Ovde je diploma Dečeg festivala Zlatno zvonce, ako kamera to može da uhvati. To je jedan zaista divan festival na kome je naš mali Đorđe učestvovao. Idemo dalje, hoćeš samo malo da mi pridružiš.
Zatim imamo ovde povelju Udruženja muzičara džeza, zabavne i rock muzike. Imamo dalje. Diploma Dečijeg kulturno-obrazovanog centra u Nišu. Imamo još nešto ovde. Diploma Saveta Dečijeg festivala, otvorena školjka. Kako nam je Đole u poverenju rekao, jednog od najdužih takmičenja. Zatim imamo diplomu ponovo festivala Otvorena školjka. Ima ih još, ali Đole nije mogao sve da ih ponese. A danas u studiju imamo i još jednog dragog gosta, pored našeg Đorđa, a to je i mali zec koji se zove kako? Zvonko. Zvonko je tvoj najbolji drug? Da. Na kom si takmičenju dobio Zvonka? Na Zlatnom zvoncu. A se verovatno on zato tako i zove? Da. Reci mi, da li ideš u školu? U muzičku za muzičke talente u drugi razred. Kakvi su tvoji nastavnici? Kako se slažeš sa njima? Jel oni imaju razumijevanje za tvoj talent da ti pomažu? Da. A roditelji? Da li ti roditelji pomažu u onome što si ti naumio? Oni mi pomažu kad učim. Imaš brata ili sestru? Sestru. Koliko je stara? Jednu godinu. Hoće li ona da peva kad poraste? Hoće. Naučit ćeš je sigurno? Da. Đorđe, reci mi, da li imaš, verujem zapravo da imaš drugove u svim gradovima u kojima si gostovao, kako se oni ponašaju? Da li te već prepoznaju? Da li imaš neki svoj imidž koji je već prepoznatljiv? Da. Je to možda Zvonko? Nije. Znači, kad se vidite lepo na takmičenju, vi se lepo ispričate i tako. Da. Postoji neka devojčica s kojom se družiš? Da. Kako se ona zove? Sanja Bačić. Hoćemo da pozdravimo Sanju sad ovako lepo da joj mahnemo. Evo ja joj mašem, zdravo Sanja, evo ti da joj mahneš sad. Ja se zahvaljujem našem Đorđu koji ne voli toliko da priča, ali zato izuzetno peva. Ja nadam se, zapravo uverit ćete se u to u narednim minutima. Pa da pogledamo.
je to mali Đorđe koji zaista zaslužuje da se njemu i... Ogledalce, malo, malo, malo ogledalce, kupila sam fine kreme i parfeme i su sve me traci, budem lopa sa mnom da po... Imaš još, a? Šta je sad da vidimo, a? O, to si malo jastuk spustio niže, ej. Neodoliv, neumoliv, bolesti i suviše, takvi kao ti me dušo ubiše. Neodoliv, neumoliv, bolesti i suviše, takvi kao ti me dušo ubiše. Bravo. A sada malo zaplovimo u svet pop muzike, Divlji Kesten. Ne znam, dođite jer slavim se.
me sada tu. Pobedniku Beogradskog proleća. Hvala Đole. Sedi sad će kapica dok pozovemo. A mi smo došli do 11. pesme na ovogodišnjem Beogradskom proleću. Rođendanska pozivnica. Kompozitor Jovan Adamov na tekst Dragomira Đorđevića. Aranžmane takođe Jovan Adamov. A gost nam je Đorđe Milanović iz Jagodine. Evo ga silazi, možda ga ne vidite, ali uskoro ćete ga vidjeti. Dolazi najmlađi učesnik iz Jagodine. Đorđe, dobrodošao u Beograd. Dobrodošao. Dobro, hvala. On inače lepo svira violinu, on je u onoj nultoj godini, znate, u muzičkoj školi. Ima 5 godina, uskoro će slavi 6. rođendan, a pesmica upravo govori o tome. I kaže ovako: večeras je za sve otvoren moj stan, dođite jer slavim 6. rođendan. A šta kaže pesma? Kaže: ali nemojte. Bez poklona. Bez poklona, tako je, bez poklona. I evo ovde su ti i drugarice koje ćete pratiti. Izvolite. Muzika.
Bravo. Dobar si bio. Bravo i malim balerinama iz Dan studija Iva. Hvala i vama. A mi smo došli do... Slobodno vi izađite za malim Đorđem. Dobre. Ajma, koji će se proslave u 2000-taj, 2001-oj, 2-oj, 3-oj, 5-oj i 10-oj. Dolazi nam iz Jagodine, izvoli maestro, Đorđe Milanović, pazite vi ovoga genija. Ovdje stani Đorđe. A ti, hoće da nam sviraš nešto na violini danas, a? Da. Ajde, da vidimo kako sviraš violinu. Šta će da nam sviraš? Ja ti idem koja mi se najviše sviđa da sviđa. Ajde da čujemo tu eti. Pesen, kratko i jasno. Maestro Adamov, preuzmite gospodinovu violinu i gudalo. Tako, možete da sviraš violinu, ti znaš lepo sviraš violinu, a mi ćemo da opevamo pesmicu. Kako se zove pesmica? Zove se Princ iz bajke. Princ iz bajke, izvoli princ. Tako doba,
sveta, ni planete, gde ne može stići dete, jer sve dečje staze vode, odigreno slobode. Nema sveta, ni planete, gde ne može stići dete, jer sve dečje staze vode. Bašte, lepir je ukras sveta, a deca puna mašte, deca su ukras sveta. Sveće je ukras bašte, lepir je ukras sveta, a deca puna mašte, deca su ukras sveta. Neka planu, nek se rode, ovi